Ovo je 5000 evra u kešu, izvoli kamermane, ovo je tvoje. Ali svaki put kad se nasmeješ, ja ti uzmem 500 evra. U svakom steku je 100 evra. Prvi video kreće sad, moraš se nasmeti. Ovo je cijela moja ušteđevina. Kako ti nije smešno? Kamermane, what the fuck? Zašto se nasmeješ? Prvi video je bio fail. Nam ima neku bolest ili... Pa ne, brate, vidi kako je, mislim, šta pokušao da uradi. Samo je debil, kao. Ovo je cijela moja ušteđevina, zato se molim te smej, please. Idemo sljedeći snimak, ovdje će se osmijati 100% ljudi, znači nema šansa da se ne osmeje ovdje. Što mu je mama gledala? Skontala ga je mama. Kako ti nije smiješno? What? Treći video, moram se osmeje, druže, gledaj što rade. Paci u bananu i zakači se. Debra, kako možeš da izdržiš? Kako ti nije smiješno ovo? Ovo je najzbiljnija faca koju sam ikad vidio, druže, ja ne mogu da verujem. Ovdje će umreti sigurno, znači ovdje pada 100%. Kao rode, morat ćete znati. What? Jako fejk. Nije fejk. Kako uspio da se zadrži nazad? Kako nije pao, šta je fejk? Dobro, to mogu ja. Aaaa, nasmijao se! Nasmijao se! Ali sebi! I to je to! A ne može se! Sebi sam se nasmijao ne video! A ne, ovo je debensto! 4, 5, minus 500 evra. A nije fair, to je zbog slušalica, ne zbog videa. Sad imaš 4500, idemo dalje. A, smorio se. Nepravda. Idemo u sljedeći video, ovdje mora da se da sve. Pogledaj sad ovo. Ha, i onda kad okrene... Mačka, pogledaj u facu. A, pa dobro. Ima tako male oči. Debra, filter, šta ti nije jasno? Znaš da sam plakao. Kako ti nije smješno, čoveče? Aj, pogledajte njegovu facu, ljudi, šta bi ja dao da sam ovako try not to laugh? Ja bi sad sve izgubio. Moram testirati nešto. Ovo se ne važi, okej, ovo se ne važi. Bez gulicanja. Ovo lik je zatekla svoju ženu ovako. Zamisli, zatekne ženu ovako. Evo, pogledaj, ova likuša izgleda kao ona iz srtača. Uže, kako se ne smeješ? Ako se ovdje ne nasmeješ, dobro, ja sam plakao. Slušaj smeho, čovek, jesi spreman? Vidio sam da mu je otišao, otišao sam usta ovako. Šta? Kako ti nije smiješno? Stvarno ti nije smiješno? Ne, ovo mi je tužno. Šta si rekao? Ne, ovo mi je tužno, bukvalno. Zašto? Pa nije mi smiješno. Molim vas sada svi, izuništavajte lajk jer svaki lajk je 1 euro. Moram da vratim svoje para, ljudi. Ovo mi je cijela ušteđevina, alo. Moraš da se smiješ? Aha, ne mogu da se smiješ. Znači moram da se smiješ, ne mogu da izgubim sve pare. Ovo mi je sve što... Izgubit ćeš. Ovdje ćeš se 100% smijeti. Dobro, pogledaj, žena pokušava da popije nešto, ali imaš nešto da ide. Cijela se zapljuvala, ali to nije ni kraj. Debra, šta da se zapljubala cijela? Kako ti nije smešno? Ne mogu da verujem da se nije nasmejao. Sljedeći video mora da se potrudim da se ne smeje. Ovaj gospodin je slučajno pred mnom izašlo je! Debra, kako ti nije smešno? Čovjek se bukvalno ukaki u gaće. Ovdje će se nasmejati sigurno, Debra. Pogledaj mačka sad, pomiri svoje ovo i pomiri! Šta je rekao? O, neće me da smeti! Još 500 evra! Ne, nemoj sve! 4, još 500 evra izašlo! Dobre, znao sam da ga mačke nasmeju. Sad sam već vratio svojih 1000 evra, hvala Bogu. Ostalo tu je još 4000. Ovdje će uvrati 100%. Ovo se desi kada ladeš svog psa, gledaj. Ovo je kako se spunio. U fazanu šta ti pričaš moj jezik, gledaj ga. Kako ti nije smiješno? Kako ti nije smiješno? Ja ne mogu da verujem. Ja sam ovdje bukvalno plakao na ovaj video, ljudi, niste svesni. Kako? Stvarno si nisi nasmejao? Ja moram da se pozdravim sa svojim parama, bukvalno. Ovo je posljednji pozdrav, jer se on ne smeje. E, dobro što si mi zatvorio da mogu da ponesem. Ovo će ga nasmijeti sigurno, Debra, pogledaj, sam htjela da ga pogodi sa sirom. O, kako se uplaši. Yes! Yes! Dobre, još jedan smeh, to mi reci. Nemoj. Još 500 evra, to. Oh my god, vratio sam 1500 evra, hvala Bogu. Kamermane, hvala ti što ste nasmijeo. Hvala, ti mogu da uzem? Ne. Okej, imam još uvijek 3500, nije toliko strašno. Ali ja sam vratio... Nije sve izgubljeno. Zamislite, onda vam se desi. On se igra tu nešto za bebom kao sve što. A izgubu druga beba jede noge. I ne pušta. Kamermane, kako? Kako ti nije smiješno, druže, molim da mi objasni. Nije. Sad ću vam konačno pokazati šta je nova stvar na shopu, da ste spremni. Kamermane, znaš ti? Ne. Upitan mi je, kine neka. Ovo će uskoro biti svima dostupno na shopu. Iva ima isti duks kao ja i kao kamerman, kao što vidite. Tako da ćete uskoro imati najbolju kombinaciju sa trenerkom. Kamermane, ocijeni rok vam trenerku od 1 do 10. Ovo je nešto najbolje na svijetu. Bukvalno 10 od 10. Ovo je ovdje na stvarno sad.
Vraćamo se nazad. Kada svi ostali subscribe, kliknite brzo crveno dugme ako je crvene boje. Kamera se uvek smeje na mačke, Tebra, pogledaj kako sedi. Kako ti nije smešno ovo? A, ništa neće da uradi. Ne, pogledaj samo kako sedi. Tebra, ja sam plakao od sveha. Ja sam to već vidio. Druže, mačka bukvalno čuči ovako. Zamisli. A moja mačka to može isto. What? Ili zezaš? Poslat ću ti sliku. Zamisli da spavaš, neko ti priđe ovako i zalepi ti selo te i boke. I onda ti još otvori oči, ali to nije sve. I onda ovo... I... Nim se odjednom samo probudio. Oh my god. Dobro. Kako ti nije smešno? Nije mi smešno. Ti nisi sa ove planete 100%. Ti si vazemaljač čoveče. Zamisli kamerama da ovo sedneš odavde, misliš da je stolica. I pazi šta, padneš u... A to nije ni sve! Gledaj ovo sad! Neki rekao da je izgubio naočar ili tako nešto. Yes! Ok, skoči! Zato sam umro! Užim se! Umro sam! Što mi je? 300! Ne! 400! 500 evra! Duguje mi! Znači duguje mi 500 evra kad ga vidim! Druže, ja imam 2000 evra ovde, sve su mi pare ovde! E, ali to je kraj! To je kraj! Znači više ne može! Više se neće da smeje! Ne, više ne! Hoće, mora! Koliko imaš još? 3000! Još samo 3000! Kamermane, ovde ćeš plakati od sveka! Pogledaj ovo sad, čuješ nikak koji se dere! Pogledaj mu facu! Kako ti nije smešno? Druže, pogledaj mu facu! Kako se smeje, čovek! Čovek se bukvalno razvalio! Gledaj ga, molim te! Kako ti nije smešno da koliko usta ima? Možeš ti glavu da staviš u njegova usta? Pogledaj, ovo je sad pas. Ulazi sam kroz vrata. Pogledaj sad pažljivo, znači moraš se nasmeti na ovo, please. I vidi, ovo je sad ograda koju on ne sme da prođe. Vik sam ovdje, on dođe kao... I otvori rukom! Ja sam ovo pustio 1000 puta, pogledaj kako je bacio. Uvod ono što ovo tu stoji, razumeš? I sam ovo je isto pas, pogledaj ovo sad, lik sedi ovako, gledaj kako ih gleda! Molim te, pogledaj mu facu, kako se nećeš nasmeti na ovo? Pogledaj ga kamermane! Šta, nije ti smešno? Pogledaj kako ih gleda pas mrtav odavde, pojšću vas sve! Kako ti nije smešno, čoveče, ja ne mogu da verujem. A što je mu smešno kao? Kako neće da izgubi svoje pare? To je moja... Ne, a bukvalno mi nije smešno. Laže 100%, znači gledaj kako se trudi. Mačka uzela je sunđer i ne pušta. Neće da pusti nikako. Pogledaj je kamera, šta ti nikako ti nije smešno ovo? Sigurno, molim te. Bukvalno neće da pusti sunđer nikako, da smeće. Sigurno. Da smeje! Ne! Tu je sveh! Ajde! A, to je bio sveh, jel bio? Nije. Šta si uradio ovo? Pa nije. Vi u komentarima svi napišite da li je to bio sveh. Gledajte pažljivo, jel bio ili ne, recite mi u komentarima. Priznat ću ti da nije bio. E, ne gubiš pare. Skontao sam da se na to smeje. Gledaj ovo sad. Šta pa pravi? To sam vidio. E, a ovo sam već vidio. Ne! Jel bi se nasmejao? Da, ali... Šta ali? Ali već sam vidio. Pazi ovo sad, liko što snima nešto kao svehu. I sam odjedno... Ugasio se. Dobro, kako ti nije smešno. Pazi sad, lik je samo uzeo ovo ovde i ne može da dođe do njega. Pogledaj facu prodavca. Jel to bio smeh? Gledaj! Pogledaj mu facu. Gledaj ovo lik čeka. Pogledaj kako se smoke. Napišu da ja to uredim. Ljudi, jel ovo smeh? Još jedan. Vidite šta se desilo, bukvalno se čovek nasmio 100%. Ali dobro, okej, nećemo. Ne, ja samo razmišljam kako bi ja to mogu da uredim. Gledaj, kao što mi to ovde nešto mučkalo. Samo je glupa. Gledaj ovo, lik je prešao preko skate i ne može da vozi. Kako ti nije smešno? Si normalan! Nasmejao se! Yes! Yes! To mi reci! Ale evo! Ide još 300, 400, 500! I to je kraj videa! Ja sam vratio 2500, znači pola je moje! E, ali pola je moje! Sad mi je jako žao. Ne, pola ušteđevine mu dajem. Gledaj ovo! Ne!